Ono na što smo odavno upozoravali desilo se. Deo krova sa zgrade braće Bajić najzad je pao. Hronologija propadanja krovnog pokrivača na jednoj od lamela ove zgrade dosta je duga. Zabeležena je našom kamerom počev od kraja avgusta 2012. Kulminacija je nastupila juče kasno popodne kada je deo krova pao na pločnik između dve lamele. Samo pukom srećom nije povređen niko od prolaznika i neodgovornih pojedinaca koji su ignorisali vidno obeležen prostor kojim je opasno kretati se. Primetno je da najčešće u letnjim mesecima dolazi do pada delova krova sa ove zgrade jer se zbog visokih temperatura topi bitumen koji se nalazi između krovnih ploča. Iako se očekivao trenutak urušavanja dela krovne konstrukcije, niko nije preduzeo ništa da se problem u svim prethodnim godinama reši. A oštećenje je počelo prema tvrdnjama stanara još u vreme bombardovanja. Od tada je ipak prošlo 15. godina. Prema važećem zakonu za održavanje zgrada, a time i rešavanje ovog problema, odgovorna je Skupština stanara. Očigledno i u ovom i u drugim slučajevima mrtvo slovo na papiru. Uobičajeni stav stanara sa nižih spratova je da ih ne brine mnogo ono što se dešava sa krovom. One pak sa najviših spratova najčešće ne zanima da li se u prizemlju izlila kanalizacija. Svemu tome svakako je kumovala strahovita ekonomska kriza. Jednostavno rečeno, para nema. A u ovom slučaju popravka krova iziskuje i te kako značajna sredstva. I tada je teško postići dogovor među stanarima kojima je ovo ipak zajednička kuća. Stanarima koji žive neposredno ispod krova nije lako ni sada, a kako će im tek biti zimi ili kod prvih kiša, tek ostaje da se vidi. U svakom slučaju problem se neće sam rešiti, pa je neophodno da stanari najpre pozovu stručnjake da procene koliko će popravka koštati, a kako nezvanično saznajemo, ta cifra se kreće oko 5.000 evra. Valja reći da posao treba početi odmah, zato što u Vranju trenutno nema specijalizovane firme koja može da sanira štetu na krovu na ovako velikoj visini. Ipak, daleko teži deo posla biće privoliti sve stanare da troškove popravke podele na ravne časti.